Zašto neki tvrde da postoji pakao, da će grešnici večno biti mučeni, a neki tvrde da će grešnici biti spaljeni u jezeru ognjenom? Šta konkretno Biblija kaže o paklu ili o jezeru ognjenom? Šta će biti sa onima koji se nisu pokajali? Da li će večno biti mučeni ili će biti uništeni zauvek? Odgovor na to pitanje, prijatelji, imaš u Bibliji, ali treba da čitaš Bibliju. Pa dobro, sad teško ime, ajde vi im kažete, znači, ja su naši gledalci. Pošto nećeš da čitaš Bibliju, šta tamo piše, možeš da uzmeš jednu kratku knjižicu koju sam ja napisao, džepno izdanje, pročita se za pola sata, zove se Religija za početnik. Knjigu imaš na mom sajtu mirljepetrović.com, pročitaš i dobit ćeš odgovore na ta pitanja.